Otkrivanjem biste velikanu srpske književnosti Miki Antiću sinoć je počela 15. jubilarna međunarodna umetnička kolonija u Krčedinu u domu porodice Jakšić. Svečanom činu prisustvovao je jedan od najvećih srpskih pesnika Pero Zubac. Bio sam maturant Zrenjaninske čuvene Lerikove gimnazije na prvom vršačkom pesničkom proleću 1963. godine, kako to davno da sada izgleda. I prvi put video i slušao Miroslav Antić. On je izašao, kako je izašao, tako je zavladala neka čudna tišina. I ptice su prestale da pevaju. I tad sam ja prvi put u životu video, osetio šta je harizma na jednog umetnika. Na otvaranju kolonije uručene su jubilarne zlatne medalje kolonije Krčedin pesniku Peri Zubcu, predsedniku opštine Inđije Vladimiru Gaku, slikarima Draganu Stojkovu i Janošu Mesarošu, književniku Aleksandru Čotriću, glumcu Milenku Pavlovu i kantautoru Vojislavu Mehandžiću. Popularnoj srpskoj glumici Paulini Manov, publicisti i direktoru arhiva Vojvodine Nebojši Kuzmanoviću, muzičaru i vođi sastava legende Zoranu Dašiću Daši, kao i slikaru Radovanu Mići Trnavcu, dodeljene su tradicionalne titule Ja Krčedinac. Ja Krčedinac. To smo, kada smo osnovali ovu koloniju 2008. uveli iz jednog prostog razloga, znajući da će mnogi veliki ljudi dolaziti u Krčedin sa jednom jedinom željom i vizijom da uvek dođu ovde kad god žele, da znaju da im je Krčedin jedno mesto oslonca, jedan prostor gde mogu da se iskazuju i da uvek, barem u našu kuću, ali u celo selo mogu da dođu. Osnovali smo tu titulu Ja Krčedinac iz tog razloga da vežemo te velike ljude koji stvaraju danas za ovo selo koje je na tako dobrom mestu, na autoputu, kraj Fruške gore, na Dunavu, i da što više dolaze ovde. Ovom manifestacijom svi postajemo komši, svi postajemo Krčedinci. I hvala ti, Miću, na tom. Eto, hvala vam puno. Hvala tebi, draga Paulina. Podsetimo, do 28. avgusta na obroncima Fruške gore slikaće i vajaće 62 umetnika iz 12 država, među kojima i Stojan Milanov, Milan Ignjatović, Maja Volk, Nenad Stojkov i drugi. Kolonija se održava pod pokroviteljstvom opštine Inđija, a u organizaciji udruženja Moj Srem iz Krčedina i umetničke grupe Arte.